Na prvom snimanju nove sezone Zvezda Granda zatekli smo i tekako raspoloženu, dobro poznatu ekipu. Pa dobro, sam stvarno obučao belo, ko mlada. Šta? Ja ne volim da ratujem, ja generalno nisam, neki svađađija. Pa da, sad će neki da kaže drugo. Mislim da je to stvarno jedna ozbiljna hrabrost i bravo dečku za to. Modni kreator Lazar Ilić komentariše svoje nekadašnje stajlinge. Izgledam natečeno, ali bože moj, potpuno pogrešan naočar, dečko, šta ti je bilo? Neobičnom porukom na Instagramu Nicki Minaj čestitala rođendan JD Smith. Ekskluziv danas u 18.